Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Jelena Pejović, vi pratite Usijanje na Kurir televiziji. Tekst objavljen u Financial Timesu bavi se spoljnopolitičkim planovima Donalda Trumpa, bivšeg predsednika Sjedinjenih Američkih Država i aktuelnog republikanskog kandidata za ulazak u Belu kuću. U tekstu pod nazivom Trumpov spoljnopolitički plan u susret nepredvidivom, Financial Times navodi Trumpove namere da zamrzne sukob u Ukrajini ukoliko pobedi na predsedničkim izborima 5. novembra. Trump preranije tvrdio da bi rat mogao okončati za nepuna 24 sata, ali bez konkretnih detalja o mogućim potezima. Neki izvori iz Trumpovog tima sugerišu da bi njegov plan mogao uključivati pritisak na Ukrajinu da preda teritorije ili da odustane od članstva u NATO-u. Takođe, ideja je da se o uspostavi reda i mira staraju evropske trupe, a ne NATO trupe ili mirovne snage Ujedinjenih nacija. Citiram, mi to nećemo da plaćamo. Evropa će da plati, naveo je neimenovani Trumpov saradnik za ovaj prestižni časopis. Trumpovi saveznici veruju da Ukrajina trenutno gubi rat i da bi bilo moralno opravdano vršiti pritisak za mirovno rešenje. Večeras u Usijanju pitamo koliko su Trumpovi planovi realistični i da li bi zaista mogli doneti trajni mir. Možda za malo više od 24 sata. Šta bi ovi predlozi značili za globalnu stabilnost, Ukrajinu i američku spoljnu politiku? Da li bi Trumpovi potezi doneli novi zaokret u odnosima sa Ruskom federacijom? Na ova i druga pitanja večeras odgovaraju moji uvaženi gosti. U studiju Sijanja je Boško Jakšić, novinar. Dobroveče. Dobroveče, gospodine Jakšiću. Sa nama je i Dragan Vujičić, urednik Novosti. Dobroveče. I Sevica Deđanski, predsednik Centra za razvoj međunarodne saradnje. Dobroveče, gospodine Deđanski. Pre početka stručne analize, pogledat ćemo kratak reklamni blok koji ne volite, ne volim ni ja, ali od toga živimo. Sa nama u studiju Boško Jakšić, Sevica Deđanski i Dragan Vujičić i da krenemo od analize Financial Timesa. Šta bi moglo da se promeni u odnosu Sjedinjenih Američkih Država, gospodine Jakšiću, prema, u ovom sada trenutku razgovarat ćemo samo o Ukrajini, posle ćemo razgovarati o krizi na Bliskom istoku i da li će se menjati spoljna politika Donalda Trumpa, zato što je on tokom svoje političke kampanje u nekoliko navrata rekao da bi bio sposoban da zaustavi rat za 24 ili 48 sat. Međutim, da li će spoljna politika Sjedinjenih Američkih Država, jedne od najmoćnijih zemalja na svetu, zavisiti od obećanja Donalda Trumpa u predizbornoj kampanji ili od tima ljudi koji bi hipotetički u slučaju pobede sa njim sarađivali? Pa mi smo tokom prvog Trumpovog mandata videli koliko se dramatično promenila spoljna politika Sjedinjenih Država. Promenila se na jedan način da su mnogi bili nezadovoljni tim zaokretom. Od njegovih evroatlantskih saveznika koje on i podaštavao u značajnoj meri, do saveznika u NATO-u, jer je govorio o tome da NATO treba rasturiti, što je simptom koji danas postoji i u Evropskoj uniji i unutar NATO-a kao opcija da Trump pobedi. Prema tome, njegova spoljna politika bi bila mnogo drugčija od ove spoljne politike koju je vodila Bajdenova administracija. Ta njegova obećanja oko prekida ukrajinskog rata su jedan od razloga za tu zabrinutost. Zato što je jasno na osnovu onoga što je Trump do sada govorio o Ukrajini, a govorio je da treba smanjiti tu pomoć, da on uopšte nije za to sipanje para u Ukrajinu i kroz naoružanje i kroz financije. Njegov potpredsednik, ovaj J.D. Vance, je čak na ovogodišnjoj konferenciji u Minhenu bio jedini senator koji je odbio da ode na sastanak sa predsednikom Zelenskim i da se sa njim rukuje na tom sastanku i rekao da ga uopšte Ukrajina i ne zanima. Ono od čega se strahuje, a to je da bi Trumpova podrška rešenju ukrajinske krize zaista podrazumevala da Kijev odustane od delova svoje teritorije. Dakle, mi bi imali repliku nečega što se događalo posle okupacije i aneksije Krima 2014. godine, kada je čitav Zapad, ne zaboravimo to, preko toga vrlo olako prešao u poređenju sa vremenima 2022. A to je nešto što je apsolutno suprotno svim namerama i planovima ukrajinskog predsednika
i namerama i planovima njegovih evropskih saveznika i sadašnjih američkih saveznika, koji smatruju da bi to bio veliki ustupak Vladimiru Putinu, jer i Putin kada govori o nekom mirovnom planu, on govori da podrazumeva da pre svega one četiri istočne oblasti koju je Rusija anektirala i upisala u svoj ustav, da to uopšte ne dolazi u obzir da se vraća u Ukrajini. Dakle, to je negde, Trumpova razmišljenja su negde mnogo bliža Putinovim i zato se i govori o tome da bi njegova spoljna politika bila u značajnoj meri neka vrsta izdaje Ukrajine, a pitanje koliko bi to koketiranje sa Putinom imalo neke konkretne rezultate. Ono što bi karakterisalo Trumpovu spoljnu politiku, a to je da bi se on vratio svom ključnom frontu, a to je Azija, Indo-Pacifik, i velikom zaoštravanju, pre svega trgovinskom, sa Kinom. Dakle, njegova politika, gde on obećava da će uvesti, ako treba, i carinu od 100%, je apsolutno na tom fonu zaoštravanja sa Kinom. Tako da ona ima elemente negde zaoštravanja, negde popuštanja, ali na jedan način koji deluje prilično kontroverzno i zato i izaziva tolike priče i analize, strahove, ukoliko Donald Trump pobedi 5. novembra. Gospodine Deđanski, šta vi mislite? Ovo je isto pitanje koje sam postavila gospodinu Jakšiću. Da li bi spoljna politika Sjedinjenih Američkih Država i njenih institucija zavisila od Donalda Trumpa ili od njegovih saradnika? Pa, između ostalog, gospodin Jakšić je pomenuo i potpredsjedničkog kandidata koji je zaista otvoreno govorio o nedavanju podrške Ukrajini, o ukidanju vojne pomoći, a sa druge strane, da li u samoj republikanskoj stranci mi imamo složno mišljenje o američkoj spoljnoj politici, pogotovo o odnosu prema Ukrajini? Ajde prvo to da govorim, pa naravno da nemamo složno, identično složno, ali u velikoj većini će biti složno. I mnogo zavisi od kursa koji zauzme predsjednik zajedno sa svojom ekipom. Njegov tim, kako ste ga rekli, ovaj put će biti jedan pametan tim, za razliku od prošlog puta koji mu je nametnut i na kraju ga je posle dva meseca izdali. Počeli da izdaju jedan za drugim, što je on i sam rekao, da mu to najveća greška koja ima, jer mi je mislio da američka administracija radi za Ameriku, a ne za duboku državu, i da neće napraviti tu grešku. Time je u stvari potpisao sebi smrtnu presudu, zato se probali da gubi u dva puta, a i tome još nije kraj, vidjet ćete. Tako da spoljna politika će se menjati. Pogledajte sad iz drugog ugla ovo što je rekao gospodin Jakšić. Ovo što je gospodin Jakšić rekao je sve tačno kada gledamo šta misle, da kažem, pripadnici duboke države i demokratske stranke. To je onako mainstream mišljenje koje se plasira u Washington Postu, u New York Timesu. To su sve izvori netačnih informacija. Znači, uvek su izvori. Nažalost, to se pretvorilo, to ja zaista kažem, nažalost. A sad evo i sad ovo je Financial Times, evo pogledajte šta je rekao. Neko je rekao, neimenovan izvor, na osnovu toga, prosto nevjerovatno. Znači, neko je napravio priču koja nema nikakve veze, nego na osnovu izjava Trumpa, koje jesu, prekinuću rat, što je zastrašujuće kada govoriš o miru danas, prekinuću rat. Rešit ću probleme, naterat ću Evropljane da plate, pa to radi sad, samo što on to kaže. Naterat ću Evropljane da odvajaju više budžeta za, ako hoće NATO da ih brani. To je rekao i prošli put, to je radio sad i Biden. Da ostale članice povećaju. Ali koja je razlika? Pogledajte, on najavljivo pre 7-8 godina, Biden je to nastavio i on ponovo govori to. Ali ovo se sve koristi u dnevno političke svrhe da se pokaže kao nešto strašno. Drugo, taj plan koji je navodno plan, to nije realan plan. Se tu govori o tome da se vrate na baze razgovora iz 2013-14. Gledajte, gde je totalno prevarena svaka priča, gde je sve što je rečeno lagano i Rusija nema razloga da to prihvati. Znači, tamo će se završiti na kako Rusija bude htela. Samo je poenta da se nađe dogovor zajedno sa Amerikom, da se to ne prelije dalje. I mislim da je tu prednost Trumpa. On je čovek za koga ja nikada u životu mom ne bih glasao na bilo kojim izborima, bilo gde, sem u ovoj situaciji. Znači, sada je razlika između... Mislim, kada bi glasao, ja sad govorim... Ali kad kažete sada u ovoj situaciji... Zato što je sad... Situacija je gde vidite korist Rusije koja će zauzeti... Ne, kakvi, baš me briga za Rusiju, nego gledam za svet. Zašto onda u ovoj situaciji? Zato što on je jedini koji priča o miru danas.
Jedino ko ne treba da se raduje, ja se slažem, to je Kina. Svi ostali će doživjeti situaciju, prvo ne pričamo bez veze, on kad je bio, on jedini koji nije vodio rat, zato ga i ne vole dosta njih. Znači, on ide ka tome da Evropljanima kaže ili plaćate zaštitu ili neće. To nije dobro za nas, mi smo u Evropi, zato ne mogu da navijam za njega. Kaj me briga za Rusiju, mi s njima nismo vezani, sa Evropom smo vezani. Prosto njegova politika je nepredvidiva, ali sa druge strane je realistična. Ali ovo mi nije jasno, gospodine Dađanski, kada on kaže da će Evropa morati da plaća te međunarodne trupe koje će da vode računa o evropskoj bezbednosti, ako sam dobro razumela, da li to znači da sve što se dešava na tlu Evrope nije posao Sjedinjenih Američkih Država? Da li je onda to politika izolacije? Ne, da li to onda nije ta spoljna američka politika na koju smo navikli? Pa ne, možda tumačimo... Politika mešanja, saveta, zaštite? Pa ne, tumačimo to na dva načina. Oba dva su slična, samo pokazuju dve odvojene stvari. Naravno da ko bude plaćao, govorim sad iz ugla Amerikanaca, iz ugla Trumpa, njegove administracije, ko bude plaćao 2% budžeta, imaće zaštitu NATO pakta. I to je to. U slučaju da je ugrožen, naravno će NATO pakt reagovati i braniti. To je nesporno. Ko ne bude plaćao, neće biti branjen. To je rekao i prošli put, to i sada. Što se tiče ove druge stvari, pa vidite, pa zar niko ne vidi, mislim sad pričamo ja hipotetički, da je ovo sve usmereno da se Evropa oslabi. Pa Nemačka je devastirana finansiranjem Ukrajine. Cela Evropska unija. Pa ko plaća rat u Ukrajini? Pa ne plaća Amerikanci, plaća Evropljani. Ko će plaćati obnovu? Kako mislite ne plaćaju Amerikanci, plaćaju Evropljani? A time što teraju, ajde budemo realni, a time što teraju da prodajemo, da dajemo... Ali Sjedinjene Države daju dvostruko više od Evrope pomoći Ukrajini. Znači, svi stokovi oružja, svi stokovi su prazni i kupuje se novo oružje od Amerikanaca. Gas koji je kupovan po 150 dolara i 200, više ne može da se kupuje sušeni Severni tok 1 i 2 i sad se kupuje LNG. Vidite, iz ugla Amerikanaca, to je fantastično što su oni uspeli da urade. Ja uopšte njih ne osuđujem da sam Amerikanac, ja bih se radovao. Ali sada pričamo o tome da ćemo to na kraju plaćati mi. Fico, pre nego što su ga upucali, kada je došao, sećate ko je prvo akcije, kada je preuzeo dužnost, otvorio je hangar i rekao gde je naše oružje. Ko će sada kupi novo? Čime će kupimo novo? Kojim novcem? Kako će se zadužimo? Jedan posto neprijatelj. Znate, ajde pričamo realno. Ne iz američkog ugla. Iz američkog ugla ovo je odlično. Znači, oni su uspeli da disciplinu Evropu, da prodaju svoj gas, da prodaju svoje oružje, da vode svoju politiku. I to je što tiče Amerike dobro. Nije dobro što tiče Evrope i to košta. E sad se buni što košta. Pa šta da radimo? Košta. Ja se buni što košta i nas. Pošto mi ide o Evropi. Šta vi mislite, Vujo, negde, tokom svog prvog mandata između 2016. i 2020. znači čak i pre pandemije koronavirusa, da li je tada Donald Trump imao uopšte prilike da pokaže ne političko iskustvo, ali prosto negde iskustvo koje bi trebalo da pokaže u rešavanju današnjih globalnih pitanja. Kakve poteze je tad povukao da bi mu se verovalo? Ko hoće da vidi, zaista je jasno. Dakle, on je sem ubistva Kasama Sulejmanija 2017. On nije napravio rat i to je ono što kaže gospodin Dađanski. Dakle, mir kao ključna reč u tom njegovom programu, to je to. Da povučemo paralelu, recimo, mama koja je dobila nagradu za mir, dobila ovu, imao je 563 napada dronovima, ko je gde po svetu, ubijao je ljude, svadbe i tako dalje, tako dalje. Ovaj plan koji smo pročitali, eto, danas je on, ja sam ga očekivao, nisam znao šta će piše, nju sutra očekuje da ću pročitati taj neki plan za Bliski istok, budući da su izbori, mora da ima plan, glasa se. A na osnovu prvog čitanja, znate, ja sam zaključio da u principu u tom planu ima svega za sve umešane u ovaj sukob. Dakle, pominju se minski sporazumi. Dakle, mirovne trupe, to bi Zelensko moglo se dopadne. Zašto? Bez obzira na izgubljene teritorije i rat, on bi opet u minskim sporazumima je stajalo da bi te teritorije bile deo Ukrajine. A onda bi oni, kao što znate, ne znam, održali izbore, pa bi i tako dalje. Znači, to je za njega. Drugo, što se... Samo da iskomentariš kod njih, kod vas u novinama sam pročito, moram da priznam, te što je objavio Financial Times, u jednom delu kaže trenutno neće ući u NATO
i trenutno ćemo prihvatiti takvo stanje. Znači, dobro, gledajte, ali, to je recimo nešto što je pruženo Ukrajincima. Da. Ovaj, šta je pruženo dubokoj državi? Ovo je korporativni rat, da se razumije. Ovo su korporativni ratovi. Znači, ovih ratova nemate ovo u Bizmarkovim, ne znam, u Bizmarkovim sećanjima ili kod Klauze. Ovo su korporativni ratovi gde ratuju korporacije. To je takozvana, to je ta duboka država. Naravno, Trump, naravno da je u strahu duboke države i naravno da će i njima dozvoliti da ratuju. Kako da ratuju? Pa jednostavno, kako se ratovali do sada? Dakle, opredele se određene količine novca, Amerika je dala 200 miliona, Europa 200, neko je dao, ne znam, ostale zemlje su dale to i onda korporacije od Big Teha do, ne znam, velike proizvođača oružja, do Big Pharma, do Big Agro biznisa, dakle, svi imaju neki svoj deal i svi tu zarađuju. Naravno, tim ljudima hoće i dalje da zarađuju, tako da će njima pružiti šansu. A šta govori treće? Ljudi su ovde zaboravili, Trump je u prethodnom mandatu 2017. godine prvi čovjek koji je otišao u Varšavu i rekao, pominjao taj pojam intermarijuma. To je taj neki deo da će u budući Evropa biti zaštićena od Rusije tim nekim zidom koji ide od Švedske, dakle Švedske i Finske su ušli. Poljska bi bila tu centar. Tad nije bilo ni na mapi da će... Ali ja govorim o 2017. godini. Da, da. Znači, mi sad vidimo, pre nego što je došao Donald Tusk u Beograd, on je obilazio radove na izgradnji tog njihovog nekog zida, te neke njegove linije. To sve zvuči blesavo. Mažina linija, Zigfridova linija, ne znam, Mannerheimova linija. Ali očigledno da je na tragu tog plana. Vi se sećate, mi smo se bili šokirani kad se 23. godine te zemlje intermarijuma dobile neki novac. Znači, govorimo, ne znam, o litvanskim zemljama, Poljacima, Rumunijima, Bugarima, Moldavcima, Crnogorcima, Hrvatima, to je taj intermarijum. Da li, s treće strane, vi kad pogledate taj kako je, korporativni deo rata, koji je, imate zakone koji su doneti u Ukrajini, da u buduće kod njih načelnik generalštava može biti stranac. Zašto ne bi bio, recimo, Ben Hodges? Zašto ne bi bio neki poljski general? Dakle, Poljska će biti ta koja će navodno garantovati u ime Evrope nešto, kao najveća vojna sila i Rumuni. Onda, kad pogledate sve to tako, da se to... Poljaci su još u maju 22. godine dobili mogućnost da budu kod njih, ne znam, i oficiri u sudi, ustavnog suda i tako dalje. Znači, pravi se taj neki zid koji je naravno kao takav glupost. Jer sa zidom Evropa ne može da funkcioniše, postaje Ukrajina. Ali to je taj plan Trumpovi iz 2017. još. A kada je u pitanju Evropa i finansiranje Evrope, pa on je postigao ciljeve. On kad je bio predsjednik 11 zemalja od 32, tada je bilo, ja mislim, 29, sad je 32 zemlje NATO-a, su plaćali nešto oko 2%. Manje. Sada imate 25. Nemci koji nisu hteli da plate 2%, ni slučajno, Angela Merkel, Scholz kaže, mi da, platimo 3,5% BDP-a. Znači, on je postigao svoje ciljeve, to je taj tarifni rat. Gospodin Jakšić je govorio o tome. On je postigao neke ciljeve. Sada treba, ovo je predizborni, znači ovo je jedan predizborni intervju, da li će taj, mislim, jedna najbitnija stvar iz te jednačine izbačena, to je Rusija. I to je Vladimir Putin, kao on se nešto ne pita, neko drugi pita, naravno se pita Moskva. Da li postoji mogućnost za novi početak sa Rusijom ukoliko dođe Trumpova administracija? Pa, da budemo iskreni, Amerikanci... Ali možete da je on imao naklonost? Da vam kažem, Amerikanci i Rusi nikad nisu prekidali svoje ekonomske odnose i možemo da pričamo, oni jesu uticali na to da se blokiraju banke, ali sada, posle ovoga događaja, između ostalog, BRICS u 159 zemalja je u mogućnosti sada da trguje, ne znam, BRICS Payom, apsolutno nema smisla. Ako sećate 26. februara 22. 7 ruskih banaka odsečeno glavnih, oni su pali. Sada, dakle, ta vrsta sankcije više nema. Ali oni nikada nisu ratovali. Dakle, Amerikanci su uvozili uranijum, američka kompanija iz Kalifornije, iz Teksasa je nasledila, ne znam, na Sahalinu, je nasledila deo koji su držali, ne znam, Japanci, recimo, ljudi su zaradili ogromne prednosti. Znači, njihove te sankcije nikada nisu obavezivale. Retki metali i tako dalje, i tako dalje. Tako da je to taj, to je Donald Trump, to je politika Donald Trumpa. S tim što kažem, on daje mogućnost dubokoj državi da nastavi, da pokuša da nastavi, da ratuje na način na koji ona misli da može da ratuje, da bi napravila neke trupe, gde će biti, ne znam, dobrovoljci ili kako oni to već zamišljaju, da formiraju neku osovinu za otpor prema Rusiji, da se pravi neka linija. Vrlo je nerealno, ali dubokoj državi odgovara. Znate, treba potrošiti ovaj novac. Vi sad da imate do 1. januara, oni treba da isplate 50 miliona, recimo, ovo je treba, ne znam, 20 milijardi Amerika, 20 milijardi Evropa i 10 miliona ove tri zemlje, Britanija, Australija i Kanada. To je novac koji treba da se slije
u korporativnim ratnicima. Tako da kažem, Trump je u ovom intervju, ono kako ga ja vidim, naravno, on je u ovom intervju dao svima po nešto, zaboravio je samo glavni unos u to jednačenje, to je Putin i volja ruskog naroda, prenebego je namere Rusije da se ona pita kao što će pitati. Ali, kažem, predizborno izvuči vrlo dobro i vidjet ćemo sutra kakav će vam biti plan za Bliski istok. Da, sad kada govorimo o nepoznanicama u jednačini, gospodine Jakšiću, šta nam je nepoznato u odnosu Sjedinjenih Američkih Država prema Bliskom istoku, prvenstveno prema Izraelu i prema ratnom kabinetu premijera Benjamina Netanjahua? S jedne strane, jasna je poruka i republikanske i demokratske stranke i već ta poruka svima 13 meseci odzvanja ušima da Izrael ima pravo da se brani i da će Amerika uvek podržavati Izrael, ali sa druge strane, to može prilično da ugrozi oba kandidata obzirom na ogromnu islamsku zajednicu na području Sjedinjenih Američkih Država, gde većina njih smatra da ratni kabinet Izraela vodi jednu genocidnu politiku. Kako su se tokom kampanje oba kandidata izjašnjavala po pitanju Izraela i šta bi bilo drugačije u odnosu na Bajdenovu administraciju ukoliko bi pobedio Donald Trump? Ja bih samo sa dve rečenice da se na ovaj deo debate osvrnem do sada. Zato što smo upravo čuli ono što je bitne razlike između Trumpovog pristupa i Americi i svetu i Kamale Harris. Trump poznato ima taj biznis pristup i zato smo mi ovoliko i dugo pričali o tom što je sve tačno, korporativnom i ratu i financijama, i porezima, i carinama, i tako dalje. U tom narativu nema nikakvih drugih vrednosti na kojima insistiraju demokrate. I zato ovo jeste izbori gde se biraju, Amerikanci se odlučuju između dve potpuno različite vizije. S jedne strane ove koja je merkantilna i koja je hladno biznis, a s druge strane imate elemente borbe za demokratske vrednosti, za ljudska prava, nešto o čemu gospodin Trump nikada ne govori, jer mu to jednostavno nije blisko. I zato kažem da i ova debata je potvrdila kolike su to razlike između dvoje kandidata. E sad da se vratim. Razlika je samo u tome što demokrate govore, a ne rade ništa. Oni vode ratove po svetu. Oni finansiraju i pomažu ratove u svetu. Oni gase slobodu medija. Ali govore o slobodi medija. Govore o boljem životu. Oni ruše ekonomski sistem u Evropi. Ja ne znam gde to Amerikanci gase slobode medija. Mediji jesu svuda u krizi, to se slažem, uključujući i Ameriku. Ali taj bilo kako brutalno gašenje slobode medija ili slobode govora i slobode okupljanja je atribut ruske politike, a ne američke, bez obzira na ekscese. Ja ne branim da je ruske... Videli smo to sada i u Gruziji i Moldaviji. Ja kažem da je protiv Rusije, to ja sam govorim i u Americi. Mi smo živjeli svi u ubeđenju, ja sam baš živio kao mlađi, u ubeđenju da je Amerika ona slobodna... Ne, ja se slažem da živimo u lošem globalnom svetu. I samo razlika, pa ću da vam vratim, pošto pričam o Bliskom istoku, znači nisam malo preko kad Jeleni rekao zašto bi glasao za Trumpa, inače nikad ne bi. Mislim, kao političar sam njegov. Zato što je ovaj put, po meni, borba između rata i mira, gde demokrate predstavljaju uglavnom svuda u svetu rat. Kad neko mora da se nazove demokrata, mora da kaže da je demokrata, on uglavnom to nije. I to mi vidimo. Zato bih glasao za Trumpa u ovoj varijanti. I nikada, nikako, sve mi ostalo ne odgovara kao političar po njemu. Mislim za svet da ima šanse da se pomeri. Da li će to biti ili neće biti, možemo da se nadamo. Ja sam mislim da svi treba da se nadamo miru nekom. Mislim, nije to nelogično. I još jedna stvar koju si rekao 2-3 puta, nije ovo bio, zbog gledalaca, nije ovo bio intervju Trumpa. Ovo je bilo neki izvor od nekog iz ovog. Da ne pomisli ljudi da je to stvarno rekao. Ja mislim da će sutra već biti i demanti neki ili nešto. Dobro da se vratimo na Bliski istok. Da, pošto su izbori toliko tesni, dakle, prednost po poslednjim ispitivanjima, Harrisov ima prednost od 1,4 poena u odnosu na Trumpa.
Marginalno. To je zaista statistička greška. Dakle, što samo znači da će svaka grupa, ne samo onih sedam prevrtljivih država biti od bitnog značaja, nego će i u okvirima tih saveznih država, svih država, razne etničke zajednice imati svoj glas koji može da bude veoma bitan na rezultat izbora u, ne znam, Pensilvanija ima 24.000 Amerikanaca arapskog i muslimanskog porekla. Michigan ima 44.000. To su zajednice koje mogu da odluče da... I to dovoljno da ne izađu, pazite, ništa. Pa uglavnom neće što ne ide u korist Harrisovi. Tako je, tako je. Dakle, mi smo imali politiku koju je Biden vodio, a naravno i Trump podržavao, to je to što je neizbežno i nezaobilazno u američkoj politici, to je apsolutna podrška Izraelu, njegovom pravu na samoodbrani i onda ćutanju o svim brutalnostima koje je Izrael umeđu vremenu počinio u pojasu Gaze. Kamala Harris je pokušala u jednom trenutku malo da se distancira od Bajdena i da kaže da, jeste, Amerika ima sva ta prava da bezrezervno podržava Izrael, Izrael ima pravo na samoodbranu i na odbranu, ali i Palestinci imaju pravo na dostojanstvo i na samoopredeljenje. I to je bio jedan jedini put, to je vrlo kratko trajalo. Morat ću da izvučem taj govor, gospodine Jakšiću, neretko ga spomenemo. Ja neretko spomenem taj govor, dobro se sećam. Jeste. To je bila izjava da nisu uspeli da zaustave vatru i da se faktički nije... I to je bio njen pokušaj balansiranja, imajući u vidu ne samo ove zajednice o kojima govorim, nego imajući u vidu, recimo, letošnje one masovne demonstracije po američkim kampusima. A da li je to imalo za cilj, gospodine Jakšiću, motivisanje islamskih zajednica da izađu na glasanje? Sami ste rekli da je Kamala Harris u problemu ukoliko oni ne izađu, a oni faktički nemaju izađu. Oni bi bili motivisani da izađu, dakle, i arapske i muslimanske zajednice, u slučaju da vide da je ta politika zaista balansiranija i da Palestinci kao simbol tog sveta dobijaju određenu vrstu, pa veću vrstu pažnje ili razumevanja za njihovu poziciju. Međutim, i Kamala Harris je od toga u značajnoj meri odustala, spustila je loptu jer je shvatila da ne samo zbog svog jevrejskog muža, nego i zbog činjenice pritiska i jevrejskih lobija i svega. I sada preti da ti Amerikanci arapskog i muslimanskog porekla po Michiganu, po Pensilvaniji, po nekim još, mislim da ih u Wisconsinu ima još, da oni jednostavno ne izađu na izbore. Jer smatraju da ne mogu da daju glas Kamali Harris, zato što ona nedovoljno ih podržava, a ne dolazi u obzir da daju glas Trumpu, jer Trumpova bliskoistočna politika je politika apsolutno bezrezervne podrške Izraelu. Trump bi bio taj koji bi ohrabrio Izrael da napadne Iran, nešto što Bajdenova administracija ipak savjetuje da se ne ide toliko dugo. Dakle, Trump daje potpuno odrešene ruke i blanko ispisan ček premijeru Netanjahu, i to je element zaoštravanja za sutra. Tako da ako Donald Trump ne pokreće ratove, možda direktno, ali ih on na neki način na Bliskom istoku je sklon tome da ih inicira i da dalje zaoštrava tamo situaciju. Tako da i oko toga i na Bliskom istoku možemo da vidimo da su to različite pozicije. Trumpova je radikalnija, podrške Izraelu i samo Izraelu. Palestinci i Arapi ne dolaze u obzir, sem ako nisu u pitanju neki dilovi sa naftom, kao što je u pitanju Saudijska Arabija, jer to je bio njegov pokušaj, da približi Saudijsku Arabiju i Izrael u okvirima onog Avramovog sporazuma, kada je on naveo četiri arapske zemlje da normalizuju odnose sa Izraelom. Ali njegov pristup Bliskom istoku smo videli i tada. To je biznis pristup. On je mislio da parama
da odvoji velike milijarde i milijarde dolara i da misli da će na taj način rešiti problem Bliskog istoka. To je na neki način pokušao, ako hoćemo, i kod nas. Kad je držao Vašingtonsku konferenciju između Srbije i Kosova, njegov pristup je bio da će ekonomskim stimulansima misliti da će rešiti krizu i konflikt između Beograda i Prištine. I ništa oko toga nije uradio. Kao što nije uradio ovde, nije uradio na Bliskom istoku, kao što nije uradio, neće ni uraditi ni na jednom ni na drugom tom regionu. Izvolite. Nekoliko stvari ovde nisu dosledne. Kao prvo, to što je potpisano u Vašingtonskom sporazumu i gde je govoreno o investicijama velikim u ovaj region, ne samo u Srbiju, nego u region, i da bi zbog toga doveli do pomirenja i do nečeg, to je jedan dobar pristup koji bi doveo da počnu ljudi da pričaju. Znate, van Srbije, mi u Srbiji pričamo i kažu, ja stalno pričate o izgradnji, o putevima, o fabrika, ono, pa mi pričamo o tome. A kad odeš u Prištinu ili odeš u Sarajevo, pričaju o mržnji prema Srbiji, o tome kako je Srbija okupata s gremljena. Ovo bi smanjilo tu tenziju. Ljudi bi počeli pričati u poslu. Promenjena administracija, ništa se od toga nije desilo. Zbog toga se nije desilo, a ne zato što to nije bilo uspešno priča. Tako da taj model nije loš i ja ne znam da bi na Bliskom istoku uspeo sad... Da li mislite da je na Bliskom istoku uspeo? Pa ne taj način. Na primer, zemlje poput Saudijske Arabije, naftna zemlja koja sarađuje sa Amerikom, čije naftne kompanije se nalaze... Pa ne, zato Amerikanci... Nije reagovala na... Pa ne, a vidite, zato Amerikanci sada imaju zaista iskrenu nameru da se ovaj rat ne širi. Ovde je problem Netanjahua koji ima koristio ovu situaciju u izborima u Americi. Realno, niko ne može da mu kaže nemoj. Zato što on, ako mu neko kaže nemoj, on će kaže, e sad ću ja da uradim tako i tako. I izgubit će svoj, kandidati će izgubiti podršku ovde. I to je ozbiljan problem. Znači, on sada pokušava svojim aktivnim napadima na sve strane da ostvari što veće rezultate. Posle izbora je pitanje da li će moći i dalje na taj način. Ali evo vidite, Richard Grenell je baš u ovom tekstu rekao da Trump može da bude kritički nastrojen prema... Ali prema njemu, znači, vraćamo, oni imaju dobar odnos. Ja se slažem sa gospodinom Jakšićem, oni najbolji odnos imaju. Ali to ne znači da će ga puštati, pošto je to sad nadovezano na ovo vaše pitanje, da će pustiti da pokvari Amerikancima planove na Bliskom istoku. Jer znate, Amerikanci imaju Izrael i s druge strane su ostali neprijatelji, ako budu morali da biraju. Ali oni baš ne vole da biraju između dva prijatelja. A znate, ako se prelije rat i ne uspeju da zaustave ovaj genocid, to je genocid sad što rade, umešaće se Saudijska Arabija. Da li mislite da bi Saudijska Arabija, Katar isključujem sad, ali da li mislite iz ove pretpostavke? Sa tih 300.000 ljudi u Kataru. Da, ali najveća baza je u Kataru. Ne, isključujem Katar zbog drugih stvari, ne zbog američke baze. Da li bi Saudijska Arabija ikada ušla u sukup sa Izraelom? Znate kada bi ušla? Evo sad hipotetički. U varijanti, ako se zaista otvori sukup sa Iranom, ozbiljan, a Iran je ušao pod plaštom zaštite Palestinaca, a Palestinci jesu simbol. U tom momentu Saudijska Arabija i ostale velike zemlje arapskog sveta ne mogu da kažu, ej, samo Iran brani. Znači, postoji mogućnost. Svi će probati da izbegnu. Niko ne želi taj rat. Pazite, zaista ga niko ne želi. Vidite, kad je Iran prvi put napadnut, nije bitno, nazovite kako ćete, ne ulazim se u terminologiju, ko je došao, Šojgu je došao iz Rusije da kaže nemoj da reagujete previše, nego najavite dva dana pre toga kad će da bombardujete. Kad se desilo ovo, Blinken je bio 9 puta bio u Izraelu. Došao je istog dana. Prvi dan je došao premijer Rusije. Znači, nikom ne odgovara, govorim sad o velike sene, nikom ne odgovara to prelivanje na taj način. Ja se nadam da će to tako i ostati. Znate, ovo je zabrinjavajuće, ali nadamo se tako ostati. Izvolite, Vujo. Pa ja gledam. I samo izvini, molim, pošto je bilo pitanje. Kamala Harris i njen, ona je tad rekla. I pogledajte, ne postoji ni jedna više sekunda bilo kada je rekla isto to. Nigde više nema, ni jedna izjava. Za Palestince? Da je uopšte malo osudila iz daleka, makar Izrael. Ovo što je rekao, ja nisam znao tačan podatak, znao sam da se radi oko 70.000 ljudi, znači u dve države ima. U Michiganu je... A to smo samo naveli, ove dve su states. A pazite, u Michiganu je Donald Trump pobedio prošli put Hillary Clinton sa 70.000 razlike, a Biden njega posle kad se okrenulo sa 80.000 razlike. A oko 40.000 ima Arapa, gde je predsednik Arapske lige tamo rekao da može se desi samo tektonski poremećaj, neka bomba da padne, da oni izađu na izbor i da glasaju za demokraciju. Ali pritom samo moram da dodam da za razliku od te relativne inercije Kamale Harris, koja gleda kako gubi svoje birače, Donald Trump je veoma aktivan. Dakle, on radi preko tasta svoje čerke,
koji je Libanac poreklom i koji mu obezbedio... Ne, ima čerka. Libanac je najbogatiji. I on mu obezbedio kontakte sa liderima arapske zajednice. Prema tome, Trump je taj koji je u naletu, kao što je u krajnjoj liniji poslednjih mesec dana u naletu i zato je toliko i sada postala neizvesna rezultat izbora 5. novembra. Izvolite, Bujo. Pa ja drugačije malo gledam na ovo sve. Znači, Donald Trump će imati daleko veći problem na Bliskom istoku nego što ga ima sa Ukrajinom. Nego što ga bi mogao imati sa Ukrajinom. A ovo što se događa sada na Bliskom istoku, odnosno u toj zapadnoj Aziji, je nešto da je najviše ugražen u stvari Izrael i opstanak Izraela. Jer ovo što se odvija pred našim očima, ovo ne može stane u reč genocid. Ovo su najozbiljniji zločini, dakle, iz Starog Zaveta. Mogu da se ta referenca namaleke, to je to. E sada, znate, najveća moć Amerike nisu nosači aviona, se razume, nisu ni baze. Najveća moć Amerike koju ima, to je ta meka moć. Meka moć prema definiciji, to je ono što ceo svet, što je ta zapadna civilizacija praktično prepisala, kooptirala, kako je nastala meka, šta je to? To je umetno zavođenje. Cijela ta zapadna hemisfera, pre toga i Srbija, pa i Rusija, i druge zemlje su zavolele Ameriku preko filmova, preko pojmova dobra i zla, preko pojmova pravde, ne znam, lepote itd. Ove zločini koji se događaju na Bliskom istoku, dakle, to nisu zločini, sad ljudi, ne postoji čovjek koji gleda kao zločine nekoga Benjamina Netanjahu. To su zločini Sjedinjenih Američkih Država i zločini Nemačke. Da se razume, ljudi to tako gledaju. Nisam ja kriv zbog toga. To ljudi tako gledaju. To je zločin Amerike. Znači, oni njima dozvoljavaju da na svakom mestu, na svakom ćošku, na svakom prozoru, ispod svake ruševine, svaki Palestinac može biti ubijen. Dakle, to je nešto što dozvoljavaju Sjedinjene Američke Države. Znači, nije u pitanju Benjamina Netanjahu. Kažem, Trump je imao taj Abrahamovi sporazumi, su bili dobri sporazumi. Zašto? U suštini tih sporazuma bilo je neki zapadnoazijski ili azijski NATO, Izrael i Saudijska Arabija, pa će se pridružiti Emirati, napravit će se neka koalicija koja će biti ujedno i protiv teže Iranu, ne znam, suniti i šiti. E sada to je sve puklo. Izrael je izgubio ratove na svim poljima. Na svim poljima. Mislim... Ključni, samo ako mogu jednu rečenicu, ključni razlog zašto je to puklo, zato što je taj proces koji je otvoren Vašingtonskim sporazumima, širenje normalizacije Arapa sa Izraelom, je marginalizovao palestinsko pitanje. I palestinci su sve više i više postajali radikalizovani upravo zato što su shvatili da su Ujedinjeni Arapski Emirati spremni da ih prodaju zarad izraelske tehnologije i velikih poslova. Da će sutra Saudijska Arabija biti spremna da ih zaboravi ako normalizuje odnose sa Izraelom. Da je Egipat, koji je uz Jordan jedini, ima takav jedan sporazum, da se pasivizirao što se palestinskih pitanja tiče. Tako da je to, ako marginalizujete palestinsko pitanje, vi ne možete, nema šanse da se reši pitanje Bliskog istoka, jer ono uvek iskoči kao što je sada iskočilo u Gazi. Ne, nažalost, to se dogodilo. Dakle, Hamas je izveo taj napad. Mi sad imamo, pojavilo se pitanje posle njega imali Izrael pravo da postoji. Videli smo kako izgleda to pravo. Oni su ga pokazali, oni to ne kriju. Dakle, od cepanja, od onog povelja jedinim nacijama, ujedinjenim nacijama, do toga da izlazi Netanjahu i kaže ukoliko Izrael ima pravo da postoji, onda ovih pet država do Indije nema pravo da postoji. Dakle, karte su na stolu. Ove karte su na stolu. Dakle, ta loptica ide, bačen je rulat. Vidjet ćemo gde će se završiti. Izuzetno je opasno. Jer ako pogledate situaciju, mislim, gledajte, možemo mi da verujemo u šta hoćemo. Možemo da je Izrael sada uspeo da, ne znamo, obezglavi Iran, da oni više neće nikada u životu napraviti raketu, da su pobedili u tom ratu. To su narativi, to su gluposti. Ali činjenica je da Izrael, znači evo, 39. dan ponavlja ono što je uradio već u Gazi, u Libanu. Ljudi to gledaju kao zverstvo. To je zverstvo i Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, apsolutno gube svaku političku moć, apsolutno nije... Gledajte, mi ako gledamo kažemo imaju 12 nosača aviona, pa da, imaju 12 nosača aviona, ali to nije realna snaga u ovoj situaciji kada je oružje. Mi sad, ovi kalibri, ovo sve što se radi, ta hipersonika, pa to sad nema veze sa tom snagom.
Jednostavno, kažem, Izrael je na pragu da praktično nestane, u smislu i kažem, neki mirovni plan za Izrael je preko potreba, neke mirovne snage su preko potrebne da se taj narod ne raseli, svi imaju duple pasoše, da se taj narod ne raseli, da taj narod opet ne ode u rasejanje. Ja znate, živeti u okruženju stotina miliona, ne znam, pripadnika islamske vere ima preko milijardu, 1,2 milijarde, Palestinaca ima tamo 7 miliona, napolju 7 miliona, mada sam je ubeđen da je njih 150 miliona, pošto oni sve, u principu, sve što kažu, lažu. Znači, ima i sigurno 150 miliona u svetu, ali jednostavno, ta država, posle ovakvih genocida, vrlo je veliko pitanje da li može da postoji. Znači, ona mora da se zaštiti. Zašto? Od osvete. Jer nakon ovih zločina, znate, to su stvari koje su jednostavno nekontrolisane. I ne mogu se kontrolisati. Da li vi možete da zamislite da će neki Libanac, da će neki Palestinac, da će neko da ovo kaže ok, kao super, sada nema veze, pobili su mi sve iz čista mira i, ne znam, spalili su mi Izrael je... Ja vam govorim o zlu. Izrael je toliko vojno i tehnološki superioran. Nema veze. Da njemu nikakva opasnost o opstanak Izraela ne postoji. To je narativ koji širi Netanjahu. Njemu rade o glavi, jevrejima rade o glavi. Oni koji su protiv toga su antisemite, što su sve potpuno lažne i izmišljene teorije. Dakle, u krajnjoj liniji istorija govori 4 velika arapsko-izraelska rata, u sva 4 je pobedio Izrael. A Boško, vi možete verujete šta hoćete, Izrael, nije problem, ja govorim moje mišljenje. Izrael nije ugrožen, apsolutno. I to prizivanje sada budućnosti viktimizacije da će se jevrejima u Izraelu ponoviti holokaust je daleko od bilo kakve realnosti. Holokaust se događa danas palestincima. Naravno. Ali, Boško, morate složiti da postoji nešto što je holokaustokratija i što vlada svetom. To je ono što određuje šta je holokaust, šta nije. Dakle, ovo mi ne možemo da se dogovorimo, svet ne može, ni međunarodni sud pravde... Ujedinjene nacije nisu mogle da se dogovore... Ali, gledajte, vraćamo se samo... Da zaustave sukoba, kamoli da li genocid? Pa tako je, ali oni su zaustavili zvanično 67. kad je priznat, kad je rečeno ovo je Palestina. Da se međunarodno pravo poštovalo, i danas da se poštoje bilo gde. Znači, da se poštuje bilo ove međunarodno pravo, ne bi bilo haos, nego veliki donese odluku pa ne poštuju. Na primjer, Srbije, na primjer, Ukrajine. Znači, jednostavno, ne poštuje se međunarodno pravo. Da je formirana, kako je rečeno, Palestina, to bi bio kraj. Ne bi bilo više sukoba. Čijom krivicom nije formirana Palestina? Zato što su Palestinci u nekoliko navrata odbijali ponuđene planove teritorije ili sa druge strane, zato što im nisu... Mešano je tu krivica. Dobro, da. Ima tu mešano je, ali... Pitanje je koji s jedne i s druge strane nije teo iz kog razloga. Ali je činjenica da bez priznanja palestinske države nema kraja. To kažu sami Jevreji. Zato se ja ne slažem sa... Mislim da je... Sad je tek pitanje šta bi bilo, šta bi ostalo od priznanja. Da Netanjahu i taj deo ljudi... Šta bi Palestina dobila? Deo ljudi kao što Netanjahu ne mogu da donesu. Recimo, uklanjanje Netanjahu od strane Donalda Trumpa, recimo, ili Kamale Harris, bio bi veliki korak. Bio bi veliki korak zato što bi Jevreji koji sada su apsolutno protiv njega... To je posebno pitanje na koje večeras nemamo vremena da govaramo, jeste da li će Netanjahu biti procesuiran, da li će biti procesuiran u Izraelu. Rat. Zato on je završao rat. Šta bi to značilo njegovo izručenje, ali moramo da idemo na reklame. Producentkinja Sara je jako ljuta u režiju. Na tebe. Ponovo smo u programu, gospodine Deđanski. Ostalo nam je samo 5 minuta i važno je da između ostalog pokrenemo pitanje Kine, iako smo sad pokrenuli vrlo površno. I zaista, pošto postoji negde široko slaganje i republikanske i demokratske strane da Kina prosto, uslovno rečeno, nije fair play globalni igrač, pogotovo po pitanju trgovine i intelektualne svojine. Šta mislite o tome, gospodine? Pa da, to su sad ti novi narativi, dakle, i što je mnogo bolje nego ove velike vojne veže što se održavaju koje slute na rat. Ali ovo je, da, to je taj rat tarifa koji je najavljen sa strane Donalda Trumpa. Danas sam čitao te tarife, to je, ne znam, nije 100% za 60%. Tako da oni imaju svoju računicu, način na koji misle da, pošto planiraju da oslobode od poreza mnoge proizvode koji su iz Amerike, način na koji bi to nadoknadili trgovinom iz Kine. Koliko je to moguće, koliko je to realno, znate, postoje trgovinski sporazumi kao što je 100, koji su potpisani, koji rade. Sada,
koliko je to moguće izvesti u realno u Americi? Kina je, kažem, Kina neće biti bačena kolena iz prostog razloga što je taj svet, dakle, ta srednja ploča, kako je Mackinder zvao, dakle, ona se otvorila. Kina ima odlične trgovačke kanale, Afrika, dakle, da je Kina uložila ogroman novac, za razliku, recimo, od Sjedinjenih Američkih Država, koji su uložili 800 miliona dolara, Kina je uložila milijarde i milijarde. Dakle, Kina ima ekonomskog prostora za dalji rast. E sada, ovo Sjedinjene Američke Države bit će jako osjetljivo, iz prostog razloga što su neke stvari, recimo 90% medicinske opreme i medicinskih preparata ide iz Kine. Dakle, Sjedinjene Američke Države, recimo, morali bi da zamene tako nešto. Videli smo i sami šta se događa, ne znam, sad se pravi. U Indiji se pravi. Da li je moguće uopšte zamena? Da li je moguće zamena? Od 2016. godine o toj zameni govori Trump. Pa mi govorimo... Da je potrebno industriju vratiti Amerikanci. Oni moraju da vrate jedan deo strateške... I Evropska unija o tome govori, i sam o tome govori. Moraju da vrate neke strateške industrije, morat će da vrate neku proizvodnju, će morati vratiti jednim rečima. Jer to je ekonomija usluga čime se oni bave. Oni se bave indeksima, oni se bave ekonomijom usluga, oni se bave regulatornim poslovima. Ne, mora da se nešto proizvodi zarad očuvanja nacije. Oni su sjajna nacija, Amerikanci, mlada nacija, zaista mlada nacija, dobra nacija. E, sada vidjet ćemo, kažem, samo da ih ne povuče u vir Izrael koji je zaista zapretio celom svetu, najviše će jedin Američkih država. Kina je najveći kreditor i poverilac Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, to je činjenica i to je nešto što Kini daje tu jednu moćnu poziciju, bilo u trgovinskom ratu sa Amerikom, jer u tom ratu bi Amerika platila visoku cenu, pa pitanje je koliko on je isplatljiv. Ali čini mi se da jednu stvar ne treba izgubiti iz vida. Ja imam utisak da se Amerikancima, pa i Evropskoj uniji, koja je u tome značajno učestvovala, kao bumerang vraća politika onih velikih investicija i ulaganja u Kinu i seobe, velike seobe preduzeća i kompanija u Kinu, sve zarad profita. Trilaterala, cela je nastala za to. Da bi tada na jeftinoj kineskoj radnoj snazi izvukli i maksimalizovali svoje profite. Oni su razvili Kinu do nivoa koji ih sada plaši i sa kojim nemaju jasne odgovore kako da uzvrate toj moćnoj Kini. Dakle, Kina je zajedno sa Amerikom sada apsolutno vodeća. Potisnula je, jedni i drugi su, pre svega u tehnološkom smislu, potisnuli Evropsku uniju koja je u velikom zaostatku i pitanje da li će se ikada oporaviti od te trke iz koje je ispala. A Kinezi i Amerikanci će nastaviti to svoje rivalstvo za ekonomski primat sveta na način koji može da dovede i do ratova kojima preti Trump, trgovinskih ratova, može da dovede do nešto nižeg stepena rivalstva, ali i to rivalstvo je veoma oštro i kompeticija. Videli smo kakve mere ove godine donela Evropska unija za zaštitu od kineske nelojalne konkurencije. Tako da je to nešto što će obeležavati ovaj period, bez obzira da li ko pobedi u Americi za nekoliko dana. Hvala vam, gospodine Jakšiću. Hvala svima na gostovanju. Ovo je za mene bila izuzetno teška emisija, ne zbog samog sadržaja, već potrudila sam se jedno 16 puta da ne kinem i da se ne nakašljem. Poštovani gledalci, izvinite ako je večeras bilo lapsusa. Nadam se da ćete imati razumevanja za prehlađenog voditelja. Hvala još jednom. Vidimo se sutra u isto vreme. Čeka vas moja koleginica Silvija.